da je Jovana Beton Liga, nisam imala priliku, ali Jovana se u Beton Ligu stavila sama. Pirat sa Dunava, on je meni komičan. Mogao je da bude vrlo interesantan kada je ušao, međutim izabrao je neki pogrešan način po meni. Ne možeš ti kao muškarac da se spustiš na nivo, da se zavlačiš u bilo čije krevete, a znali smo negde od samog starta da mu se Maja sviđa. Ja mislim da on nije kalibar za Maju. Onda sada kada Mića kaže, na primjer, ili učesnici iz prethodnih sezona, Maja je radila ovo ili ono, za sad Maja ne radi ništa neprimereno, ima pravo da je dosadno i da se sprda sa ovim piratom, a moram da kažem da Jovana se približila Maji da bi bila aktuelna, kada je pirat tražio od nje da bi ušao u odnos sa njom, da se povuče iz onih priča Zeina, šta će ti Maja, ti si u njenoj senci, ona je vrlo odlučila da se povuče. Kad je odnos s Urošem se zategao, ona se opet vratila kao da bude dobra sa Majom. Tako da Jovana je onako ograničena kao terasa i ona kuknjari, pati za nekom ljubavlju. Ja ne smatram, drugice, iskreno da možeš se zaljubiš na nedeljnom nivou drugog muškarca. Tebi se sviđa Pera, te Mika, te Žika, mislim, to je stvarno van mozga. Čak je komentarisala pretprošli utorak, čini mi se. Eto, opet teram reality kao dobre sa Majom. Tako da Jovana vrlo zna šta radi, ali je izgubljena u vremenu i prostoru. Naravno, Uroš je ušao u vezu ne pod pritiskom ukućana, kako on govori, nego zato da bi produžio sebi boravak ovde. Njemu se kao Maja dopada, Maja se igra, tako da... Uroš je ljubomoran na Stanislava. Stanislava boli ovo za sve njih, generalno. Ali mislim da se Stanislavu negde dopada Maja i mislim da se i Maji dopada Stanislav. Misliš li da postoji mogućnost da se nešto dogodi između njih dvoje? Pa realno mislim da. Mislim da Stanislav još uvek promatra. Ja sam njega procenila kao jednog stabilnog, trezvenog muškarca koji ima mozak i ni malo nije naivan. Tako da mislim da on za sada osmatra situaciju. Negde kad sam u prolazu nešto s njim proćaskala, jasan je stav da on sa Poršelinom može da se druži, znači da ona njega kao žena ne interesuje. Maja i on tamo sede zajedno, ja sam udaljena pa ne mogu baš da pratim, ali mislim da ima neke šanse, ako se Maja time pozabavi, da ima šanse da dođe do neke romanse između njih. Ne mogu da te ne pitam za Bebicu i Teodoru. Jaoj, Bebica je komičan. Znači, Bebica je ono moje neko razočarenje. Kako sam ga ja doživela od starta. Doduše, ja sam pokazala da umem da napravim fijasko kad je druženje u pitanju, ali ne bi možda to tako ni nazvala. To što te neko izda posle 100 godina, ko možda te izda nego neko tebi najbliži, ne možda me izda neko levi sa ulice. Ali nekako za Bebicu sam zaista mislila, jer ga nisam pratila, taj odnos njega i Miljane ranije. I kada su svi govorili da je on psiho, da je to njegov model ponašanja, ja prosto nisam mogla da verujem i sad ne verujem. Evo, juče gledam, sad kad sam počela da obraćam pažnju, da on Delićku prati u stopu. Da svaki njegov odgovor je, kaže, ali mene to ne interesuje. Da, to je tako, ali mene to ne interesuje. Znači, šta druže tebe interesuje? On će od Delićke definitivno dobiti nogu u dupe. Ovo što mu ona radi, uslovno rečeno, pored rođenih očiju, ona se sa njim sprda. To sam govorila, nikad ni u jednom izlaganju nisam ublažila, to se zna. Otvoreno sam govorila šta mislim. 100% sam sigurna da joj se sviđa Gačić. Bebica je, moš misliti, rešio nakon 5 meseci mojih izjava da kao brani svoju devojku, onda ustane iz lupeta se kao ima on saznanja od spolja, poruke, moj odnos, Ane Ćurčić i mene, i na kraju ustade Teodora i poliga kantom govana, da ono kod prilike sramota je
čime on barata, umjesto da je prosto jednostavno odbrani. Tako da njemu sam rekla, njega sam napomenula, jer on taktički negde vrlo dobro zna šta me nervira, zato je rekao komentarisat ću tebe i Samira, tema koja mene užasno živcira i iritira. I ajde kao uvatio se Zanu Ćurčić, da ja ne vidim šta je tu ostalo nejasno, bar mislim da nije. Tako da fore su mu seoske, bleferske, klasično blefiranje, čak niko od ukućana ga nije uzeo za ozbiljno, pa i ovi koji me ne vole nisu skočili, a jeste, a kumo, ti si ovo i ono, ne. Delićka ga polila govnima, njega sam upozorila, van stola, bude li me provocirao i tako dalje, onda će da zapamti dan. To sam stvarno mislila kad sam rekla, jer on misli, nisam mu ja čuburac i ove budale, koliko god sam ja zapaljiva i temperamentna, gde ćeš ti, bebice, pošao biciklom na Rusiju. Tako da nisam ja baš za podcenjivanje. Ova mala je tu nešto me pokušala da me isprovocira. Opet sam mu rekla, obrati pažnju ovoj tvojoj, skreni pažnju, da me ne provocira van stola, ne vidim razloge za to, jer ja zaista nikoga ne diram. Dovoljno nam je sto i svađe i rasprave da bismo to radili mimo stola. Tako da, definitivno, oboje su se povukli i ćute. On mi je smešan kao bioskop negdje. Nisam očekivala da je do te mere krpa. Bebice u ovoj priči jedna krpa, ono suva krpa na dnu mora. Totalno bez stava, bez karaktera, bez obraza, bez ono samopoštovanje nula. Negde mi je zaista drago kada Miljana kaže na kraju dana, na kraju svega, evidentno je da je ona neki način psihopata. Ja mu gledam, sav je pocrneo, posiveo, sav se iskrivio, ima neki ludački pogled. Guta one tablete ko bombone, pritisak mu skače. Ne znam šta čoveku nije jasno. Mislim da se je on sam pokajao što je to ustao pa se izlupao za stolom, a posebno što nije dobio neku podršku ukućana. Tako da, negde sam ja očekivala, bebice stalno govori, sad ću ja da teram realitima, sa mnom možda teraš muštiklu. Pa valjda sam nešto bar naučila za ovih 7 meseci, tako da, jadan on, lele boške njemu kad izađe odavde, kad shvati da mu je noga u dupetu. I za kraj, Milena, Janjuš, Aneli, Maja, tema koja se već dugo povlači u Eliti. Pa da, Maju sam shvatila da Maja na neki način se Janjušu, ono bar kad je ušla, svetila zbog toj prethodne sezone gde Janjuš nije bio u partnerskom odnosu, pa je onda komentarisao valjda nju i Filipa Cara. Smatram, opet došla je s polja, da je s polja ona to videla drugim nekim očima. Ne mislim ja da je ona tu zastupala Staniju i Stanijene neke stavove, već da to Maja na svoj način je čačkala Janjuša. Onda smo videli kad se Janjušu nažalost desilo, šta mu se desilo, da ona na neki način se povukla. Smatram da Maju zaista to ne interesuje, ali smatram da će Maja do kraja biti brutalna i da će komentarisati, posebno Aneli. Aneli pravi tu po meni greške, a greške kada uopšte čačka Maju i ume Aneli da provocira, ja to mogu da razumem, ali ona mora da razmišlja u ovom trenutku da ona i Janjuša samim tim uvlači u konflikt. Janjušu konflikti bilo koje vrste sada ne trebaju, posebno ne sa Majom, gde jasno kao dan da međusobnih emocija stvarno nema među njima. Tako da, čak i pitanje koje jutros dobila Aneli, pa smo Jaške i ja komentarisali, gde ona stvarno neke stvari ne kapira, kada je bilo pitanje pre nego što nešto kažeš, da li pomisliš na Janjuša. Ne, ona nema tu zadršku u glavi da pomisli u kakvoj je on situaciji i da prosto ne treba ni na koji način da utiče ili da izaziva bilo koje, čak i najsitnije konflikte, da on ne bi prolazio kroz bilo koju vrstu obračuna u kući. Njemu to zaista ne treba. Janjuš, ja mislim da je apsolutno ludo zaljubljen u Aneli. Aneli, ja nekako i dalje gledam iskreno da budem pod lupom.
smatram da je zaljubljena i da je zavolela Janjuša, ali u nekim svojim izjavama mi nije jasna. Mogu da istolerišem, ajde recimo da je polupana, da je se svašta desilo pred ulazak ovde, da ima dodatno opterećenje ova borba za starateljstvo. Zaista mogu da je razumem, ali s druge strane nekako nemaš ni malo godina da bi sve mogla da pravdaš nekako ja sam polupan i ja sam u ovoj situaciji. Pa šta bi onda Janjuš trebao da kaže? Desio mu se životni udarac, nema ništa strašnije. Ja mislim daleko bilo da nije dete, ali porodična tragedija koja je vrlo ozbiljna. Tako da nekad je ne razumem. Ne razumem je ni u drugarskim odnosima. Meni je neke stvari zamirala gde ja zaista nisam imala nikada lošu nameru, nikakvu. A onda sa slađom se izvređa pa se druži. Pa sam i onom zahladi odnose ljubomora oko fan grupa pa se kao pomire. Pa onda ti žena od 34-35 godina tražiš savjet od Poršeline. Druže, koja je Poršelina? Može ti da savjet koja ne zna da je Zlatibor okrug Čajetina. Mislim, ne kapiram. Negde stvarno ne razumem. A mislim da je meni neke stvari zamerila samo isključivo zato što na neki način nisam htjela da prenosim stvari između nje i Janjuša. Ono što ja s njim pričam, ja sam to prećutala. Tako da nisam 100% sigurna u nju. Zaista nisam. A u njegovu emociju i stav prema njoj zaista jesam. Mnogo je on veliki korak uzeo kada je istupio, izjasnio se da je voli, da više nikad ni sa kim ne bi bio na taj način. Tako da smatram da bi ona trebala ipak da se malo opusti i da uživa u tom odnosu i da mu ne zamera kada kaže ti mene ne braniš. Jer Janjuše, ja sam kao dan. Ja te branim kad te vređaju, ja te branim kada te napadaju. Ali ako ti provociraš i nisi u pravu, tu neću skakati i neću te braniti. Mislim da je to skroz ispravno. Tako da treba da se opusti i da uživa u odnosu sa njim, ali ne verujem mi 100%. Veruj mi da ne. Ne verujem mi 100%. Ne znam zašto imam ja nekako neku vrstu intuicije, imam ja i dovoljno životnog iskustva. Ne verujem ja njoj i smatram da je nestabilna i zaista ne bih nikad želela da mu se stvarno danas, sutra desi da ne izađu, ne da ne izađu, oni će izaći zajedno i oni će biti zajedno, ali da mu to i potraje na način kako je on to zamislio, da oni provedu ostatak života zajedno. Misliš li da je Aneli teško to što mora da ćuti i što se Janjuš buni kada ona komentariše? Sigurno da jeste, ali ja bi, na primjer, da sam na njenom mestu nekako treba da komentariše, treba da odgovara, treba da ulazi u rasprave, ali treba da ima na umu da, recimo, situacija s Majom, to Janjušu ne treba, to ne treba ni njoj. I čak i kad Maja ide na provokaciju, čovječe, zaštiti vas dvoje koji ste u delikatnoj situaciji zarad toga da ulaziš u konflikt s Majom, ti si ovo, ti si ono. I onda celu noć vređanja, onda Janjuš flipne i odlepi. Tako da morala bi da se kontroliše. Smatram da njoj lično zaista smeta što Janjuš želi da manje više se ona ne izjašnjava, ali ja i njega razumem zašto. Zato što ona lupi postane živa. Nije kada je neko nešto pita voditelj ili pitanje gledalaca, nije kratka, jasna, koncizna, nego nekako se raspline, suštinu preskoči, a onda u tom njenom izlaganju koja su manje više u velikom većinom glupa, na neki način, čak mislim da to nekada i nije ono što je zaista mislila, nego da nije baš verbalno jaka, to sam sigurna i to je transparentno i jasno. Mislim da bi on želeo da poštedi sebe i nju gluposti, a da ona nikako da skonta zašto je on sputava. Smatram da joj smeta, ali smatram da je svako treće izlaganje da prostite usere. I da je to ono zbog čega on na neki način želi da je zaustavi. Iskrena da budem, rekla sam Janjušu već jedno, dva puta da
ću da popričam sa njom sa strane, a pa nikako nisam, jer nekako i kada sam pre, znate sami situaciju kad je Janjoš bio napolju, kad sam rekla nemoj da se izlećeš, stani, ne govori gluposti, ne znaš zašto je napolju, ispostavilo se na kraju da sam bila u pravu. A da je ona ustala i rekla da sviđa mi se šta ono beše anđelo, da ne znam šta sad, i napravila sranje kao da zaboravlja da cela javnost prati da će biti pitana. I od strane voditelja, i od strane novinara. Tako da ona nema takta i nije verbalno jaka i jasno mi je zašto on šizi i zašto želi da je sputa. Smatram da bi ja trebala da popričam sa njom, da je malo usmerim, ali nekako imam utisak da ona mene i dalje negde hejtuje i da me nikad zaista da mi ne veruje. To mislim. I da nikad ne uzme neki moj savet zaista onako stvarno kao drugarski savet, nego stalno misli da ja tu nešto mutim. A to ne misli ni za Mijonu, da je Jovana Beton Liga, nisam imala priliku, ali Jovana se u Beton Ligu stavila sama. Pirat sa Dunava, on je meni komičan. Mogao je da bude vrlo interesantan kada je ušao, međutim izabrao je neki pogrešan način po meni. Ne možeš ti kao muškarac da se spustiš na nivo, da se zavlačiš u bilo čije krevete, a znali smo negde od samog starta da mu se Maja sviđa. Ja mislim da on nije kalibar za Maju. Onda sada kada Mića kaže, na primjer, ili učesnici iz prethodnih sezona, Maja je radila ovo ili ono, za sad Maja ne radi ništa neprimereno, ima pravo da je dosadno i da se sprda sa ovim piratom, a moram da kažem da Jovana se približila Maji da bi bila aktuelna. Kada je pirat tražio od nje da bi ušao u odnos sa njom, da se povuče iz onih priča Zeina, šta će ti Maja, ti si u njenoj senci, ona je vrlo odlučila da se povuče. Kad je odnos sa Urošem se zategao, ona se opet vratila kao da bude dobra sa Majom. Tako da Jovana je onako ograničena kao terasa i ona kuknjari, pati za nekom ljubavlju. Ja ne smatram, drugarice, iskreno da možeš se zaljubiš na nedeljnom nivou drugog muškarca. Te joj se sviđa pera, te mika, te žika, mislim, to je stvarno van mozga. Čak je komentarisala pretprošli utorak, čini mi se. Eto, opet teram reality kao dobre sa Majom. Tako da Jovana vrlo zna šta radi, ali je izgubljena u vremenu i prostoru. Naravno, Uroš je ušao u vezu ne pod pritiskom ukućana, kako on govori, nego zato da bi produžio sebi boravak ovde. Njemu se kao Maja dopada, Maja se igra, tako da Uroš je ljubomoran na Stanislava. Stanislava boli uvo za sve njih, generalno. Ali mislim da se Stanislavu negde dopada Maja i mislim da se i Maji dopada Stanislav. Misliš li da postoji mogućnost da se nešto dogodi između njih dvoje? Pa realno mislim da da. Mislim da Stanislav još uvek promatra. Ja sam njega procenila kao jednog stabilnog, trezvenog muškarca koji ima mozak i ni malo nije naivan. Tako da mislim da on za sada osmatra situaciju. Negde kad sam u prolazu nešto s njim proćaskala, jasan je stav da on sa Poršelinom može da se druži, znači da ona njega kao žena ne interesuje. Maja i on tamo sede zajedno, ja sam udaljena pa ne mogu baš da pratim, ali mislim da ima neke šanse ako se Maja time pozabavi, da ima šanse da dođe do neke romanse između njih. Ne mogu da te ne pitam za Bebicu i Teodoru. Jaoj, Bebica je komičan. Znači, Bebica je ono moje neko razočarenje. Kako sam ga ja doživjela od starta. Doduše, ja sam pokazala da umem da napravim fijasko kad je druženje u pitanju, ali ne bi možda to tako ni nazvala, to što te neko izda posle 100 godina, ko možda te izda nego neko tebi najbliži, ne možda me izda neko levi sa ulice. Ali nekako za Bebicu sam zaista mislila, jer ga nisam pratila, taj odnos njega i Miljane ranije, i kada su svi govorili da je on psiho,
da je to njegov model ponašanja. Ja prosto nisam mogla da verujem i sad ne verujem. Evo, juče gledam, sad kad sam počela da obraćam pažnju, da on Delićku prati u stopu. Da svaki njegov odgovor je, kaže, ali mene to ne interesuje. Da, da, to je tako, ali mene to ne interesuje. Znači, šta druže tebe interesuje? On će od Delićke definitivno dobiti nogu u dupe. Ovo što mu ona radi, uslovno rečeno, pored rođenih očiju, ona se sa njim sprda. To sam govorila, nikad ni u jednom izlaganju nisam ublažila, to se zna. Otvoreno sam govorila šta mislim. 100% sam sigurna da joj se sviđa Gačić. Bebice, moš misliti, rešio nakon 5 meseci mojih izjava da kao brani svoju devojku, onda ustani iz lupeta se kao ima on saznanja od spolja, poruke, moj odnos, Ane Ćurčić i mene, i na kraju ustade Teodora i poli ga kantom govana, da ono kod prilike sramota je čime on barata, umjesto da je prosto jednostavno odbrani. Tako da, njemu sam rekla, njega sam napomenula, jer on taktički negde vrlo dobro zna šta me nervira, zato je i rekao, komentarisat ću tebe i Samira, tema koja mene užasno živcira i iritira, i ajde kao uvatio se Zanu Ćurčić, da ja ne vidim šta je tu ostalo nejasno, bar mislim da nije. Tako da, fore su mu seoske, bleferske, klasično blefiranje, čak niko od ukućana ga nije uzeo za ozbiljno, pa i ovi koji me ne vole nisu skočili, a jeste, a kumo, ti si ovo i ono, ne. Delićka ga polila govnima, njega sam upozorila, van stola, bude li me provocirao i tako dalje, onda će da zapamti dan, to sam stvarno mislila kad sam rekla, jer on misli, nisam mu ja čuburac i ove budale, koliko god sam ja zapaljiva i temperamentna, gde ćeš ti, bebice, pošao biciklom na Rusiju, tako da nisam ja baš za podcenjivanje. Ova mala je tu nešto me pokušala da me isprovocira, opet sam mu rekla, obrati pažnju ovoj tvojoj, skreni pažnju, da me ne provocira van stola, ne vidim razloge za to, jer ja zaista nikoga ne diram, dovoljno nam je sto i svađe i rasprave da bismo to radili mimo stola, tako da definitivno oboje su se povukli i ćute. On mi je smešan kao bioskop negdje. Nisam očekivala da je do te mere krpa. Bebice, u ovoj priči jedna krpa, ono suva krpa na dnu mora. Totalno, totalno bez stava, bez karaktera, bez obraza, bez ono samopoštovanje, nula. Negdje mi je zaista drago kada Miljana kaže na kraju dana, na kraju svega, evidentno je da je on na neki način psihopata. Ja mu gledam, sav je pocrneo, posiveo, sav se iskrivio, ima neki ludački pogled. Guta one tablete ko bombone, pritisak mu skače. Ne znam šta čoveku nije jasno. Ja mislim da se on sam pokajao što je to ustao pa se izlupao za stolom, a posebno što nije dobio neku podršku ukućana. Tako da, negde sam ja očekivala, bebice stalno govorio, sad ću ja da teram realitima, sa mnom možda teraš muštiklu. Pa valjda sam nešto bar naučila za ovih 7 meseci, tako da jadan on, lele boške njemu kad izađe odavde, kad shvati da mu je noga u dupetu. I za kraj, Milena. Janjuš, Aneli, Maja. Tema koja se već dugo povlači u Eliti. Pa da, Maju sam shvatila da Maja na neki način se Janjušu, ono bar kad je ušla, svetila zbog toj prethodne sezone gde Janjuš nije bio u partnerskom odnosu, pa je onda komentarisao valjda nju i Filipa Cara. Smatram, opet došla je s polja, da je s polja ona to videla drugim nekim očima. Ne mislim ja da je ona tu zastupala Staniju i Stanijine neke stavove, već da to Maja na svoj način je čačkala Janjuša. Onda smo videli kad se Janjušu nažalost desilo šta mu se desilo, da ona na neki način se povukla. Smatram da Maju zaista to ne interesuje, ali smatram da će Maja do kraja biti brutalna i da će komentarisati, posebno Aneli. Aneli pravi tu po meni greške, a greške kada uopšte čačka Maju
i ume Aneli da provocira, ja to mogu da razumem, ali ona mora da razmišlja u ovom trenutku da ona i Janjuša samim tim uvlači u konflikt. Janjušu konflikti bilo koje vrste sada ne trebaju, posebno ne sa Majom, gde jasno kao dan da međusobnih emocija stvarno nema među njima. Tako da čak i pitanje koje jutros dobila Aneli, pa smo Jaške i ja komentarisali, gde ona stvarno neke stvari ne kapira, kada je bilo pitanje pre nego što nešto kažeš, da li pomisliš na Janjuša? Ne, ona nema tu zadršku u glavi da pomisli u kakvoj je on situaciji i da prosto ne treba ni na koji način da utiče ili da izaziva bilo koje čak i najsitnije konflikte da on ne bi prolazio kroz bilo koju vrstu obračuna u kući. Njemu to zaista ne treba. Janjuš, ja mislim da je apsolutno ludo zaljubljen u Aneli. Aneli, ja nekako i dalje gledam iskreno da budem pod lupom. Smatram da je zaljubljena i da je zavolela Janjuša, ali u nekim svojim izjavama mi nije jasna. Mogu da istolerišem, ajde recimo da je polupana, da je se svašta desilo pred ulazak ovde, da ima dodatno opterećenje ova borba za starateljstvo. Zaista mogu da je razumem, ali s druge strane nekako nemaš ni malo godina da bi sve mogla da pravdaš nekako ja sam polupan i ja sam u ovoj situaciji. Pa šta bi onda Janjuš trebao da kaže? Desio mu se životni udarac, nema ništa strašnije. Ja mislim daleko bilo da nije dete, ali porodična tragedija koja je vrlo ozbiljna. Tako da nekad je ne razumem. Ne razumem je ni u drugarskim odnosima. Meni je neke stvari zamirala gde ja zaista nisam imala nikada lošu nameru, nikakvu. A onda sa slađom se izvređa pa se druži. Pa sa Mijonom zahladi odnose ljubomora oko fan grupa pa se kao pomire. Pa onda ti žena od 34-35 godina tražiš savjet od Poršeline. Druže, koja je Poršelina? Može ti da savjet koja ne zna da je Zlatibor okrug Čajetina. Mislim, ne kapiram. Negde stvarno ne razumem. A mislim da je meni neke stvari zamerila samo isključivo zato što na neki način nisam htjela da prenosim stvari između nje i Janjuš, ono što ja s njim pričam, ja sam to prećutala. Tako da nisam 100% sigurna u nju. Zaista nisam. A u njegovu emociju i stav prema njoj zaista jesam. Mnogo je on veliki korak uzeo kada je istupio, izjasnio se da je voli, da više nikad ni sa kim ne bi bio na taj način. Tako da smatram da bi ona trebala ipak da se malo opusti i da uživa u tom odnosu i da mu ne zamera kada kaže ti mene ne braniš. Jer Janjuš, ja sam kao dan. Ja te branim kad te vređaju, ja te branim kada te napadaju. Ali ako ti provociraš i nisi u pravu, tu neću skakati i neću te braniti. Mislim da je to skroz ispravno. Tako da treba da se opusti i da uživa u odnosu sa njim, ali ne verujem joj 100%. Veruj mi da ne. Ne verujem joj 100%. Ne znam zašto, imam ja nekako neku vrstu intuicije, imam ja i dovoljno životnog iskustva. Ne verujem ja njoj i smatram da je nestabilna i zaista ne bih nikad želela da mu se stvarno danas, sutra desi da ne izađu, ne da ne izađu, oni će izaći zajedno i oni će biti zajedno, ali da mu to i potraje na način kako je on to zamislio, da oni provedu ostatak života zajedno. Misliš li da je Aneli teško to što mora da ćuti i što se Janjuš buni kada ona komentariše? Sigurno da jeste, ali ja bi, na primjer, da sam na njenom mestu nekako treba da komentariše, treba da odgovara, treba da ulazi u rasprave, ali treba da ima na umu da, recimo, situacija s Majom, to Janjušu ne treba, to ne treba ni njoj. I čak i kad Maja ide na provokaciju, čovječe, zaštiti vas dvoje koji ste u delikatnoj situaciji zarad toga da ulaziš u konflikt s Majom, ti si ovo, ti si ono. I onda celu noć vređanja, onda Janjuš flipne i odlepi. Tako da morala bi da se kontroliše. Smatram da njoj lično zaista smeta
što Janjuš želi da manje više se ona ne izjašnjava, ali ja i njega razumem zašto. Zato što ona Lupi postane živa. Nije kada je neko nešto pita voditelj ili pitanje gledalaca, nije kratka, jasna, koncizna, nego nekako se raspline, suštinu preskoči, a onda u tom njenom izlaganju koje su manje više u velikom većinom glupa, na neki način, čak mislim da to nekada i nije ono što je zaista mislila, nego da nije baš verbalno jaka, to sam sigurna i to je transparentno i jasno. Mislim da bi on želeo da poštedi sebe i nju gluposti, a da ona nikako da skonta zašto je on sputava. Smatram da joj smeta, ali smatram da je svako treće izlaganje da prostite usere. I da je to ono zbog čega on na neki način želi da je zaustavi. Iskrena da budem, rekla sam Janjušu već jedno dva puta da ću da popričam sa njom sa strane, a pa nikako nisam, jer nekako i kada sam pre, znate sami situaciju kad je Janjuš bio napolju, kad sam rekla nemoj da se izlećeš, stani, ne govori gluposti, ne znaš zašto je napolju, ispostavilo se na kraju da sam bila u pravu. A da je ona ustala i rekla da, sviđa mi se šta ono beše Anđelo, da, ne znam šta sad, i napravila sranje kao da zaboravlja da cela javnost prati da će biti pitana. I od strane voditelja, i od strane novinara. Tako da ona nema takta i nije verbalno jaka i jasno mi je zašto on žizi i zašto želi da je sputa. Smatram da bi ja trebala da popričam sa njom, da je malo usmerim, ali nekako imam utisak da ona mene i dalje negde hejtuje i da me nikad zaista da mi ne veruje. To mislim. I da nikad ne uzme neki moj savjet zaista onako stvarno kao drugarski savjet, nego stalno misli da ja tu nešto mutim. A to ne misli ni za Mionu, niti za Poršelinu, niti za neke žene i devojke za koje zaista mislim da ne mogu da ju daju nikakav dobar savjet. A kako komentarišeš Ivana i Jelenu? To mi je neko da je Jovana Beton Liga, nisam imala priliku, ali Jovana se u Beton Ligu stavila sama. Pirat sa Dunava, on je meni komičan. Mogao je da bude vrlo interesantan kada je ušao, međutim izabrao je neki pogrešan način po meni. Ne možeš ti kao muškarac da se spustiš na nivo, da se zavlačiš u bilo čije krevete, a znali smo negde od samog starta da mu se Maja sviđa. Ja mislim da on nije kalibar za Maju. Onda sada kada Mića kaže, na primjer, ili učesnici iz prethodnih sezona, Maja je radila ovo ili ono, za sad Maja ne radi ništa neprimereno, ima pravo da je dosadno i da se sprda sa ovim piratom, a moram da kažem da Jovana se približila Maji da bi bila aktuelna. Kada je pirat tražio od nje da bi ušao u odnos sa njom, da se povuče iz onih priča Zeina, šta će ti Maja, ti si u njenoj senci, ona je vrlo odlučila da se povuče. Kad je odnos Urošem se zategao, ona se opet vratila kao da bude dobra sa Majom. Tako da Jovana je onako ograničena kao terasa i ona kuknjari, pati za nekom ljubavlju. Ja ne smatram, drugarice, iskreno da možeš se zaljubiš na nedeljnom nivou drugog muškarca. Te joj se sviđa pera, te mika, te žika, mislim, to je stvarno van mozga. Čak je komentarisala pretprošli utorak, čini mi se. Eto, opet teram reality kao dobre sa Majom. Tako da Jovana vrlo zna šta radi, ali je izgubljena u vremenu i prostoru. Naravno, Uroš je ušao u vezu ne pod pritiskom ukućana, kako on govori, nego zato da bi produžio sebi boravak ovde. Njemu se kao Maja dopada, Maja se igra, tako da Uroš je ljubomoran na Stanislava. Stanislava boli uvo za sve njih, generalno. Ali mislim da se Stanislavu negde dopada Maja i mislim da se i Maji dopada Stanislav. Misliš li da postoji mogućnost da se nešto dogodi između njih dvoje? Pa realno mislim da da.
Mislim da Stanislav još uvek promatra. Ja sam njega procenila kao jednog stabilnog, trezvenog muškarca koji ima mozak i ni malo nije naivan. Tako da mislim da on za sada osmatra situaciju. Negde kad sam u prolazu nešto s njim proćaskala, jasan je stav da on sa Poršelinom može da se druži, znači da ona njega kao žena ne interesuje. Maja i on tamo sede zajedno, ja sam udaljena pa ne mogu baš da pratim, ali mislim da ima neke šanse, ako se Maja time pozabavi, da ima šanse da dođe do neke romanse između njih. Ne mogu da te ne pitam za Bebicu i Teodoru. Jaoj, Bebica je komičan. Znači, Bebica je ono moje neko razočarenje. Kako sam ga ja doživjela od starta. Doduše, ja sam pokazala da umem da napravim fijasko kad je druženje u pitanju, ali ne bi možda to tako ni nazvala, to što te neko izda posle 100 godina, ko možda te izda nego neko tebi najbliži, ne možda me izda neko levi sa ulice. Ali nekako za Bebicu sam zaista mislila, jer ga nisam pratila taj odnos njega i Miljane ranije, i kada su svi govorili da je on psiho, da je to njegov model ponašanja, ja prosto nisam mogla da verujem i sad ne verujem. Evo, juče gledam, sad kad sam počela da obraćam pažnju, da on Deličku prati u stopu. Da svaki njegov odgovor je, kaže, ali mene to ne interesuje. Da, da, to je tako, ali mene to ne interesuje. Znači, šta druže tebe interesuje? On će od Deličke definitivno dobiti nogu u dupe. Ovo što mu ona radi, uslovno rečeno, pored rođenih očiju, ona se sa njim sprda. To sam govorila, nikad ni u jednom izlaganju nisam ublažila, to se zna. Otvoreno sam govorila šta mislim. 100% sam sigurna da joj se sviđa Gačić. Bebica je, moš misliti, rešio nakon 5 meseci mojih izjava da kao brani svoju devojku, onda ustane iz lupeta se kao ima on saznanja od spolja, poruke, moj odnos, Ane Ćurčić i mene, i na kraju ustade Teodora i poli ga kantom govana, da ono kao otprilike sramota je čime on barata, umjesto da je prosto jednostavno odbrani. Tako da njemu sam rekla, njega sam napomenula, jer on taktički negde vrlo dobro zna šta me nervira, zato je rekao, komentarisat ću tebe i Samira, tema koja mene užasno živcira i iritira. I ajde kao uvatio se za noć Ćurčić, da ja ne vidim šta je tu ostalo nejasno, bar mislim da nije. Tako da, fore su mu seoske, bleferske, klasično blefiranje, čak niko od ukućana ga nije uzeo za ozbiljno, pa i ovi koji me ne vole nisu skočili, a jeste, a kumo, ti si ovo i ono, ne. Delička ga polila govnima, njega sam upozorila, van stola, bude li me provocirao i tako dalje, onda će da zapamti dan. To sam stvarno mislila kad sam rekla, jer on misli, nisam mu ja čuburac i ove budale, koliko god sam ja zapaljiva i temperamentna, gde ćeš ti, Bebice, pošao biciklom na Rusiju. Tako da nisam ja baš za podcenjivanje. Ova mala je tu nešto me pokušala da me isprovocira. Opet sam mu rekla, obrati pažnju ovoj tvojoj, skreni pažnju, da me ne provocira van stola, ne vidim razloge za to, jer ja zaista nikoga ne diram. Dovoljno nam je sto i svađe i rasprave da bismo to radili mimo stola. Tako da, definitivno, oboje su se povukli i ćute. On mi je smešan kao bioskop negdje. Nisam očekivala da je do te mere krpa. Bebice u ovoj priči jedna krpa, ono suva krpa na dnu mora. Totalno bez stava, bez karaktera, bez obraza, bez ono samopoštovanje, nula. Negde mi je zaista drago kada Miljana kaže na kraju dana, na kraju svega, evidentno je da je ona neki način psihopata. Ja mu gledam, sav je pocrneo, posiveo, sav se iskrivio, ima neki ludački pogled. Guta one tablete ko bombone, pritisak mu skače. Ne znam šta čoveku nije jasno. Mislim da se je on sam pokajao što je to ustao pa se izlupao za stolom, a posebno što nije dobio neku podršku ukućana. Tako da,
Negde sam ja očekivala, bebice stalno govori, sad ću ja da teram realitima sa mnom, možda teraš muštiklu. Pa valjda sam nešto bar naučila za ovih 7 meseci, tako da jadan on, lele boške njemu kad izađe odavde, kad shvati da mu je noga u dupetu. I za kraj, Milena. Janjuš, Aneli, Maja. Tema koja se već dugo povlači u eliti. Pa da, Maju sam shvatila da Maja na neki način se Janjušu, ono bar kad je ušla, svetila zbog toj prethodne sezone gde Janjuš nije bio u partnerskom odnosu, pa je onda komentarisao valjda nju i Filipa Cara. Smatram, opet došla je s polja, da je s polja ona to videla drugim nekim očima. Ne mislim ja da je ona tu zastupala Staniju i Stanijine neke stavove, već da to Maja na svoj način je čačkala Janjuša. Onda smo videli kad se Janjušu nažalost desilo šta mu se desilo, da ona na neki način se povukla. Smatram da Maju zaista to ne interesuje, ali smatram da će Maja do kraja biti brutalna i da će komentarisati, posebno Aneli. Aneli pravi tu po meni greške, a greške kada uopšte čačka Maju i ume Aneli da provocira. Ja to mogu da razumem, ali ona mora da razmišlja u ovom trenutku da ona i Janjuša samim tim uvlači u konflikt. Janjušu konflikti bilo koje vrste sada ne trebaju, posebno ne sa Majom, gde jasno kao dan da međusobnih emocija stvarno nema među njima. Tako da čak i pitanje koje jutros dobila Aneli, pa smo Jaške i ja komentarisali, gde ona stvarno neke stvari ne kapira, kada je bilo pitanje pre nego što nešto kažeš, da li pomisliš na Janjuša? Ne, ona nema tu zadršku u glavi da pomisli u kakvoj je on situaciji i da prosto ne treba ni na koji način da utiče ili da izaziva bilo koje, čak i najsitnije konflikte, da on ne bi prolazio kroz bilo koju vrstu obračuna u kući. Njemu to zaista ne treba. Janjuš, ja mislim da je apsolutno ludo zaljubljen u Aneli. Aneli, ja nekako i dalje gledam iskreno da budem pod lupom. Smatram da je zaljubljena i da je zavolela Janjuša, ali u nekim svojim izjavama mi nije jasna. Mogu da istolerišem, ajde recimo da je polupana, da je se svašta desilo pred ulazak ovde, da ima dodatno opterećenje ova borba za starateljstvo. Zaista mogu da je razumem, ali s druge strane nekako nemaš ni malo godina da bi sve mogla da pravdaš nekako ja sam polupan i ja sam u ovoj situaciji. Pa šta bi onda Janjuš trebao da kaže? Desio mu se životni udarac, nema ništa strašnije. Ja mislim daleko bilo da nije dete, ali porodična tragedija koja je vrlo ozbiljna. Tako da nekad je ne razumem. Ne razumem je ni u drugarskim odnosima. Meni je neke stvari zamirala gde ja zaista nisam imala nikada lošu nameru, nikakvu. A onda sa slađom se izvređa pa se druži. Pa sam i onom zahladi odnose ljubomora oko fan grupa pa se kao pomire. Pa onda ti žena od 34-35 godina tražiš savjet od Poršeline. Druže, ko je Poršelina, može ti da savjet koja ne zna da je Zlatibor okrug Čajetina. Mislim, ne kapiram. Negde stvarno ne razumem. A mislim da je meni neke stvari zamerila samo isključivo zato što na neki način nisam htjela da prenosim stvari između nje i Janjuša. Ono što ja s njim pričam, ja sam to prećutala. Tako da nisam 100% sigurna u nju. Zaista nisam. A u njegovu emociju i stav prema njoj zaista jesam. Mnogo je on veliki korak uzeo kada je istupio, izjasnio se da je voli, da više nikad ni sa kim ne bi bio na taj način. Tako da smatram da bi ona trebala ipak da se malo opusti i da uživa u tom odnosu i da mu ne zamera kada kaže ti mene ne braniš. Jer Janjuš, ja sam kao dan. Ja te branim kad te vređaju, ja te branim kada te napadaju. Ali ako ti provociraš i nisi u pravu, tu neću skakati i neću te braniti. Mislim da je to skroz ispravno. Tako da treba da se opusti i da uživa u odnosu sa njim, ali ne verujem mi 100%. Veruj mi da ne.
Ne verujem mi 100%. Ne znam zašto, imam ja nekako neku vrstu intuicije, imam ja i dovoljno životnog iskustva. Ne verujem ja njoj i smatram da je nestabilna i zaista ne bih nikad želela da mu se stvarno danas, sutra desi da ne izađu, ne da ne izađu, oni će izaći zajedno i oni će biti zajedno, ali da mu to i potraje na način kako je on to zamislio, da oni provedu ostatak života zajedno. Misliš li da je Aneli teško to što mora da ćuti i što se Janjuš buni kada ona komentariše? Sigurno da jeste, ali ja bi, na primjer, da sam na njenom mestu nekako treba da komentariše, treba da odgovara, treba da ulazi u rasprave, ali treba da ima na umu da, recimo, situacija s Majom, to Janjušu ne treba, to ne treba ni njoj. I čak i kad Maja ide na provokaciju, čovječe, zaštiti vas dvoje koji ste u delikatnoj situaciji zarad toga da ulaziš u konflikt s Majom, ti si ovo, ti si ono. I onda celu noć vređanja, onda Janjuš flipne i odlepi. Tako da morala bi da se kontroliše. Smatram da njoj lično zaista smeta što Janjuš želi da manje više se ona ne izjašnjava, ali ja i njega razumem zašto. Zato što ona lupi postane živa. Nije kada je neko nešto pita voditelj ili pitanje gledalaca, nije kratka, jasna, koncizna, nego nekako se raspline, suštinu preskoči, a onda u tom njenom izlaganju koja su manje više u velikom većinom glupa, na neki način, čak mislim da to nekada i nije ono što je zaista mislila, nego da nije baš verbalno jaka, to sam sigurna i to je transparentno i jasno. Mislim da bi on želeo da poštedi sebe i nju gluposti, a da ona nikako da skonta zašto je on sputava. Smatram da joj smeta, ali smatram da je svako treće izlaganje da prostite usere. I da je to ono zbog čega on na neki način želi da je zaustavi. Iskrena da budem, rekla sam Janjušu već jedno, dva puta da ću da popričam sa njom sa strane, a pa nikako nisam, jer nekako i kada sam pre, znate sami situaciju kad je Janjuš bio napolju, kad sam rekla nemoj da se izlećeš, stani, ne govori gluposti, ne znaš zašto je napolju, ispostavilo se na kraju da sam bila u pravu. A da je ona ustala i rekla da sviđa mi se šta ono beše anđelo, da ne znam šta sad, i napravila sranje kao da zaboravlja da cela javnost prati da će biti pitana i od strane voditelja i od strane novinara. Tako da ona nema takta i nije verbalno jaka i jasno mi je zašto on žizi i zašto želi da je sputa. Smatram da bi ja trebala da popričam sa njom, da je malo usmerim, ali nekako imam utisak da ona mene i dalje negde hejtuje i da me nikad zaista da mi ne veruje. To mislim. I da nikad ne uzme neki moj savjet zaista onako stvarno kao drugarski savjet, nego stalno misli da ja tu nešto mutim. A to ne misli ni za Mionu, niti za Poršelinu, niti za neke žene i devojke za koje zaista mislim da ne mogu da joj daju nikakav dobar savjet.